Možemo na tamo da snimimo. To je posljednja kuća u nizu. Ne, ima ih još ima naniže. Još naniže? Još par kuća naniže, da. I dozvole date? Ja to ne mogu da tvrdim, to ne znam. Dobro, vi imate dozvole. Mi smo živimo 40 godina, znači to je, mislim, otac mi je sagradio. Sve papire imate, tata? Sve imamo kako bi platili porez, ako nemamo papire. Porez plaćamo. Vama hvala što ste se javili. Imamo ulicu rasvetu od autobusa. Da to nije ulica rasveta, nama najpovoljnije kad opadne lišće. Ma dobro, od naše lišće. Kad opadne lišće, mi onda imamo nešto malko svetlosti. Ne, ali rekli su da će da se radi ovaj deo, da znate. Samo kad vidjet ćemo. E pa to i ja se nadam već toliko godine, a nikako da. Pitat ću ih sutra. Hvala vam. Ma ne, ova djeca, vi ne možete da ih pustite sama da vidite. Sve zarobno. Ovo tamo sa svetlom je vaša kuća. Jeste. Ovo isto? Da, tu je kuća. Nije vikendica, kuća od stanova. Da, živi tu stalno. Tu stalno živi i oni, ja? Tu smo dve kuće, jedna do drugu tamo kuće. Dobro je sad kad treba, recimo, ako vam je auto tu, gospođa pravnice, ako vam je auto tu, vi morate pređete ovaj zvanični put. Tako je. Ja ne mogu da kažem ulicu, nego put. Nego put. Da. Ne znamo kako je. Pirot, Temska, Topli do, odnosno tako. Pirot, Temska, Knjaževac. Tako je, moramo da pređemo ovde. Da. Dobro, to je to. Došao sam, video. Ništa, hvala puno. Veni vidi, ne vici. Tako je. Ali ne vici. Vidit ćemo da li će bude vici ili ne. Ćao, maleni. Ćao. Hoćemo kafu, sok. Ništa. Ajmo gore. Ništa, idem da gledam košarku. Ništa, hvala. Svaka čast. Ja mislim ništa. Da si jedini u gradu koji izveštava objektivno i koji stvarno piše o problemima građana, pravim problemima građana, tako da. Tako. Hvala vam. Pratite puno. Portal? Da, pratimo. Odlično. Naravno. Ona se javila. Javite se uvek kad ima nešto. Brzo, majče. Ajde da ih vidim, samo, opa. Prijatno, laku noć. Zdravo, čao dečice.